Slušam želj na tvojih usana. Ovako zvuči nova pesma grupe OK Band, a njen frontman Goran Gluhaković ne sumnja da će se i publici, kao i njemu, veoma dopasti. Gde smo radio Braja, zove se još ovu noć, meni se jako dopada stvar. Atmosfera je bila na izgled sumorna. Momci su se uživali uloge, ali sve je to bilo samo za potrebe spota. Umor je bio prisutan, ali zanemar. Pa malo, ništa strašno. Napuram vikend, ali dobro, slatko. Lepo, sladak umor. Volim da radim s Kekijem, ja ne krijem stvarno. Ovo je jedna od redkih ekipa s kojom volim da radim. Što se tiče snimanja spotova, inače sam jako težak kad je ovo pitanje. Saradnja sa poznatim rediteljem do sada je za ovaj bend bila ništa manje nego okej. Generalno očekujem jako dobar spot, mi smo ranu radili zajedno, smo radili Nasilje ljubav zajedno, ovo je treći spot, čini mi se četvrti koji radimo, tako da očekujem da će se ljudima dopasti. Pesmu Nasilje na ljubav publika je doživjela kao najavu albuma, ali to se malo odužilo, a Goran nam je objasnio njihove razloge. Mislim da je Nasilje na ljubav sama po sebi živela, tako da je nismo dirali. Nema potrebe da se dave pesme. Da li smo se ljubili samo ili još nešto bilo je tamo? U materu gde se imena ne zapisuju. Album ovaj radi ekipa ona koja je radila OK Band još iz onog vremena, pred 10 godina. Tako da Marina, moja malenkost, Braja, Dejan Abadić, tako da to je ta ekipa koja je radila OK Band svih ovih godina, što bi se reklo. A kakva su očekivanja OK Banda? Očekujem jako puno od ovog albuma, meni se lično dopada i jedva čekam da ga završim. Po svemu sudeći, ovo je tek jedan u nizu spotova koji će biti snimljeni za nove pesme. Što tiče spotova, bit će ih jako puno. Na pitanje koliko je on lično zadovoljan novim muzičkim materijalom, Goran nam je iskreno odgovorio. Samo kritičan sam, užasno, nikad nisam zadovoljan, ni dan danas, ničim nisam zadovoljan što sam ja uradio u životu. I mislim da ćemo tek ono, dobru muziku snimati. Tačan datum izlaska albuma još uvek nije poznat, ali i frontman nam je potvrdio da je to vreme vrlo blizu. Ja mislim na proleće da će sve biti gotovo. Pesme su na stolu, sad samo da to sve otpevamo, da to smiksamo u studiju i da budemo zadovoljni, što je najveći problem, jer mi nikad nismo zadovoljni. Da budemo zadovoljni, onda mislim da će to izaći. Daj mi Ferrari crveni. Od izlaska prvog albuma 99. godine, koji je obeležio hit Ferrari crveni, bend je izdao mnogo pesama koje su se smestile na redovni repertoar klubova. Bend je sam svestan da je vreme za veliku svirku, a čini se da to vreme dolazi vrlo brzo. Mislim da će ove godine OK Band konačno zasvirati kod kuće jednu veliku svirku. Mislim da će biti veliki koncert u Beogradu. Tako da nismo dugo svirali, a verujem i da je to ono što želimo jako sva četvorina. Ja sam bio na sastanku s nekim menadžerima i radit ćemo sigurno veliku svirku. Još ćemo vidjeti koju i gde. Za arenu je još rano, ali ambicije svakako postoje. I to u paketu sa Goranovim smislom za humor. Mi još nemamo toliko oružja da ih sve sateramo u arenu, ali vidjet ćemo. Pa vidjet ćemo još da ćemo raditi, arena je ozbiljna zaloga i prvenstveno finansijski, ja nemam baš nešto mnogo para na bacanje. Tako ako bude nekih sponzora, javite se ljudi da se igramo malo u areni, jer ne vjerujem da ćemo sami uspjeti to platiti. Šalu na stranu, ova će ploča pokazati gde ćemo mi to svirati. Pevača smo morali da vratimo ekipi i snimanju spota, ali smo za kraj morali da ga pitamo da li ćemo i ovoga puta moći da vidimo vruće scene kao u prethodnom spotu, na šta je Goran zagonetno odgovorio. Ja ne znam, opet kažem, tu je Keki zadužen za te stvari, ja se nešto ne petljam puno u ovaj deo posla. Moguće da će biti, ali da li će biti toliko vruće kao Nasilje na ljubav, ne znam. Preostaje da sačekamo premijeru i sami vidimo šta su nam momci iz OK Benda ovoga puta pripremili. Al ostala mi duša, žena tvojih usana.